remember years ago, someone told me I should take. Ja sam Anđela Micić, učenica sam osnovne škole Radoje Domodović u Vranju i ove godine predstavljam svoju školu u realityu Kuhinja života. My mistake, I was careless, I forgot I did. Mislim da sam spremna za takmičenje i imam dobru taktiku. Moj glavni adut je recept za život koji nosim i u svojoj školi. Ne mogu sada da vam otkrijem šta ću spremati za finale, ali bit će nešto lepo i veliko sa puno spremnika. Plavuši su zbog Anđela, plavuši nije glupa. Savršena, lepa, dobra, ima plave oči, lepe. I pobeđuje sigurno. Ona je taj primjer na svojoj knjizi po koricama, jer dok se ranije nismo družili, ja sam mislila da je ona neko ko misli samo na sebe, koje mami ne daje dete. Anđela će pobediti, naravno, zato što je bila moja učenica i imala je najbolju učiteljicu. Sećam se naših rekreativnih nastava, uvek je učestvovala u igrama Pokaži šta znaš i naravno bila je najbolja. A ja mislim da sam joj dala mnoge tajne sastojke da uspe u životu. Pa, Anđelu sam upoznao u prvom razredu, na početku nisam je znao, ali učiteljica nas je stavila zajedno na sedmu i tada sam je dobro upoznao. Sjećam se da mi je još od početka, još od kad me nije znala, da mi je pomagala nešto iz škole. Počela je da mi piše domaći, prevodno. Pomagala mi je u vezi nekim zadataka kad mi nešto nije bilo jasno. Jako razredno sam je spremala za ovaj reality i ubeđena sam da će ona pokazati tamo sve svoje kvalitete. Anđela, moja krasavica, moja umnica i ja znaju što Ana budžet perlaj. Anđela, 7.1 je uz tebe, a i razredna naravno sa njim. Glasat će cijela škola za nju. Ona obožava druženje i mislim da je velika zavodnica. Nije da mislim, nadam se i znam da će ona na pobedi. Očekujem da pokaže svoje osobine i da se pokaže ono što sam i mislim da će svi dečaci glasati za Anđelu. A glasat ćemo i mi, naravno. Pozivam sve svoje kolege, koleginice. Mislim da će i razredna da da veliki doprinos. Učestvovala sam i ranije u nekim projektima, ali ovo je drugačije i imam tremu. Najviše mi je stalo do toga da predstavim sebe i svoju školu na najbolji mogući način. Mnogo mi znači podrška koju dobijam od drugova, nastavnika, učitelja, a najviše od svoje porodice. Mislim da će mi najteže biti da savladam tremu i da nešto ne pokušam. Sve što radimo zajedno je kroz smeh i pokušavamo zabavu. Ima lep glas, zna da peva, lepo svira klavir, lepo se oblači, prava mačka je. Nije da mislim, nadam se i znam da će ona da pobedi. Anđela, pobedaj! Bravo, pobedaj! Držimo ti palčeve, nadam se da ćeš pobediti.